To. Tvoj nogi, ne, ne. A? Ovdje pravo, a? Tu. E, možeš laki. Idi desno. Gde je? Gde ne idem, levo ili desno? To. Snimaj, Nikola! Ajde više, ti. Ti mene, e. A? Snimaš ti. Snima? E, pusti ti njega, a? Ajde, ne vas. Pićite vas, trojica. Ne. Ali jedan za drugi. Ajde, pići. U stvari ne mora jedan za drugi. On se najmanje snima, ajde. No.
Idite obojica i ti mene od ozda snimi. Ja. Ti mene od ozda. No, ja ću odavde, neću ni kretati nigde. Ajde, pići. Ej, ali bilo bi dobro da krenu dvojica da prave cap, cap, cap. Ajde, pići je. A? Ajde, ti ga prati. Pići, Mišo, prvi. Ajde, ja, tamo. Ej, idite tamo desno u šumu. Ne, brzo, brzo mi idemo. A, ovamo, skoro pravo. Pravo, tamo. Da. Ej, idemo. Slušaj, ja idu mi za ove. Ti idi za ove. I tamo se spavio se razredi, okej? Sunce vam jebe! Lale, idi polako i dodaj mu skiju. Ja sam ti rekao da treba da se zategne. Vi mi ne verujete. Skija mi sam, ja se penjem gore ti čakam. Jel, ja sam Jeste okej? Mišo, gde ti je druga skija?